U ime grada Pirota i u svoje lično ime hteo bih da pozdravim sve, pre svega najtalentovaniju decu iz čitave Srbije, decu šahiste, njihove roditelje, a takođe i vaše mentore, učenike, nastavnike, vaše trenere. Takođe hteo bih da pozdravim predstavnike iz Šahovskog saveza Srbije i hteo bih da pozdravim domaćina školu gde ste smešteni, gde će ovo značajno takmičenje da se odvija. Takođe hteo bih da pohvalim na organizaciji i na uloženom trudu za organizaciju ovako značajnog takmičenja i Šah klub Progres iz Pirota. Malo pre sam čuo da preko 1000 dece je se prijavilo, odnosno učestvuje na državnom prvenstvu osnovnih škola Srbije. Ja mislim da je to jedno od najmnogobrojnijih državnih prvenstva u Srbiji što se tiče broja dece koje učestvuju. Takođe, hteo bih ovom prilikom da poželim dobrodošlicu vama deci, a takođe i vašim roditeljima, vašim trenerima, nastavnicima i kao i prethodnici, da vas pozovem, da uživate u našem gradu, da iskoristite slobodne trenutke, da obiđete naš grad, evo popravilo se vreme, da obiđete našu rekonstruisanu Trđevu, da obiđete naš kej po kojem je Pirot prepoznatljiv, naš muzej Polnišljeve i tako dalje. Imamo šta da pokažemo i da iskažem zadovoljstvo ovim lepim prizorom sa ovolikom brojem ljudi. Hteo bih da vas pozovem takođe da se lepo družite i najsad da sve svoje talente i ono što ste naučili u prethodnom periodu upravo na ovom državnom prvenstvu iskažete, ostvarite značajne uspehe, a sada najmanje je bitno koje mesto ćete osvojiti, jer kao i u životu, trud se na kraju isplati. Ako sada ne ostvarite neke značajne uspehe, ostvarit ćete ih u narednom periodu.